Važno je da volite taj posao, da ga radite onako pošteno, od srca, da mu se predate onako 100%, a ovaj posao zaista traži da mu se predate nekako u potpunosti, da živite ovaj posao i ja mislim da su onda rezultati već ti koji će uslediti. Dobrodošli u Connect intervju i ovaj danas je fino poslužio da obavimo jedan fin razgovor i zapravo je danas moja današnja sagovornica, gospođa sa kojom ja odavno nekako želim da obavim razgovor i da snimam intervju, jer upravo je ona jedna fina dama i naša čuvena novinarka koja zaista izveštava o svima i o svačemu što se dešava u našem gradu i zato mislim da je konačno došla i prilika da svi mi malo bolje nju upoznamo i zato je danas sa mnom Amela Bajrović. I Amela, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hvala vam što ste to omogućili i meni i našim gledaocima da nekako čujemo i malo više detalja o vama i da čujemo nekako kako vi to sve vidite iz vaše perspektive. Hvala Leila, pozdrav naravno tebi, ekipi Connect televizije. Meni je zaista drago da ćemo se eto danas družiti i pričati pre svega o novinarstvu i naravno svemu onome što vas zanima. Da, imamo nekako i puno o čemu ćemo da pričamo danas. Koliko dugo godina stoji iza vas vaše karijere? Otprilike pola mog života. Dakle, ja sam u novinarstvu već 25 godina, što zaista nije malo. I ja kad kažem tu cifru i meni je nekako zvuči mnogo, ali eto. Mnogo toga je prošlo, godine su proletele, iza mene jedno veliko iskustvo i jedna velika želja da pre svega pomognem danas mladim ljudima, mladim novinarima da se izgrade i da na pravi način obavljaju ovaj posao. Tako da, eto, Leila, meni je zaista danas drago i da između ostalog sedim sa tobom, s obzirom da sam nekada davno, hajde da ne kažem pre koliko godina, i ja nekako prepoznala u tebi taj talenat i nekako prepoznala da će od tebe da bude jednog dana dobra novinarka i ja ti držim palčeve i verujem da ćemo jednog dana praviti priče i o tebi. Hajde, nadamo se da će da bude tako. I evo sad kad pogledate tih 25 godina unazad, kako vam se čini? Je li to bio trnovit put? Pa ne mogu da kažem da je bio trnovit, ali je svakako bio put u kojem sam ja uživala. Dakle, ja zaista ovaj posao radim iz jedne ogromne, velike, neprocenjive ljubavi. Da, to se i vidi. Eto, ne znam da li se ona vidi, ali ništa mi nije teško, ništa mi nije problem, ništa mi nije strano. Vidim rešenje u svakom tom novinarskom problemu i ja mislim da je to poenta svakog posla, ne samo novinarskog. Važno je da volite taj posao, da ga radite onako pošteno, od srca, da mu se predate onako 100%, a ovaj posao zaista traži da mu se predate nekako u potpunosti, da živite ovaj posao i ja mislim da su onda rezultati već ti koji će uslediti. I evo već posla toliko godina, bilo to i uspona i padova, naravno, i svega, naravno, to je normalno u svakom poslu, ali naravno. Sad u poslednje vreme čini mi se da je došlo do jednog velikog iskoraka. Vi ste, Amela, onako da kažem, istupili samostalno i osnovali ste udruženje koje se zove Free Media. Tako to je nešto novo što možemo da vidimo, zapravo staro novo, nekako je možda novo udruženje, jest. Ali sigurno ste vi u tome i svi mi znamo da ste vi u tome i poznajemo vas. Kako sada izgleda to sa te pozicije? Pa ja sam za ovih 25 godina prošla posao u brojnim medijima. Dakle, radila sam u televiziji, radila sam poslednjih 19 godina na radiju, Radiju 100+. Radila sam za štampane medije. Dakle, prošla sam taj nekakav put i rada i za portal, i za radio, i za televiziju. I na kraju svega toga shvatila sam da je možda krajnje vrijeme i da bi trebala nekako sama da uđem u neku priču samostalnu, da nemam iza sebe uvek leđa nekog direktora neke velike medijske kuće, nego da prosto da probam da napravim nešto sama. U ovom trenutku su portali nešto što je najpopularnije i što je najaktuelnije i eto ja sam želela da se oprobam u tom
vidu novinarstva, da iskoristim to svoje moje iskustvo, svoje moje znanje i pre par godina sam još osnovala udruženje koje se zove Free Media. Poslednje dve godine sam radila brojne medijske sadržaje, dakle emisije, radio emisije, tekstove koje sam emitovala na brojnim ovde lokalnim i nacionalnim medijima i eto, otprilike pre nekih nepunih godinu dana sam osnovala portal koji se isto zove kao i udruženje, dakle Free Media, Free Media RS, i krenula od ovog leta malo ozbiljnije u tu celu priču. Oformila jednu malu mini redakciju, mini ekipu koju trenutno čine nas tri žene. Dakle, tri žene stoje iza portala Free Media trenutno i pokušavaju da informišu ovdašnju javnost sa svime onime što se dešava, da se bavimo i nekakvim sporovoznim temama o kojima nerado drugi govore i nerado drugi pričaju, ali da istaknemo neke mlade ljude koji su vredni pažnje i koji su nekako naša nada za nekakav bolji život i bolje sutra ovog grada. Rekli ste sami da Free Media čine zapravo tri žene, a ono što je posebno interesantno je Stamela, da ste vi prva žena koja je, možda u bližoj nekoj istoriji, koja je na čelu nekog medija. Kako se osjećate? Bilo je pre nekoliko godina na čelu jednog medija jedna bivša koleginica, dakle gospođa koja je već u penziji. Upravo to, ja sam trenutno jedina žena koja stoji na čelu jednog medija i vrlo sam srećna i ponosna zbog toga. I nekako bih želela da svojim primjerom pre svega ohrabrim mnoge moje koleginice koje su također dugi niz godina u ovom poslu, da se možda i one nekako same oprobaju i da pokrenu možda svi samostalno svoje priče, jer nekako želim da verujem i znam, svesna sam toga da što nas je više u ovoj celoj priči, što smo više jedni drugima nekakva zdrava konkurencija, da ćemo svi imati nekako bolje medije i da će na kraju krajeva i građani Novog Pazara, ali i Sjenice, Tutina, okolnih gradova, dakle regije Sandžaka, biti što bolje informisani, da ćemo praviti, svi se truditi da pravimo što bolje, što interesantnije priče i da će to zaista biti dobro za jednu medijsku sliku Novog Pazara, koja i trenutno, moram da priznam, nije do te mere loša. Dakle, zaista se svi kolege trude na svoj način, radeći što za lokalne, što za nacionalne medije, da izveštavaju svemu onome što je zaista interesantno u ovom kraju, ali naravno ovaj posao je neiscrpan i vi na svakom koraku, na svakom mestu, u svakom trenutku imate po jednu dobru priču. Pa evo i danas ovdje u ovom trenutku gdje eto, ja i ti upravo sedimo, uvek može od ovog trenutka da se napravi jedna dobra novinarska priča. Da, dobro, ali nekako položaj žena u medijima nije, da kažemo, loš. Žena ima, novinarki ima, gotovo na svim konferencijama većinu čine žene. Ali nekako samo dođu do što nekog tiče rukovodećih pozicija, da, vrlo ih malo ima. To je to, ali sad već neke malo više pozicije, tu čini mi se ili dosta malo hrabrosti. Pa ja vidim i svesna sam toga da su žene u svim ovdje lokalnim medijima, ali i u nacionalnim medijima nekako pokretačka snaga, da zapravo sve ono najvažnije što se događa i što pokreće taj medij su zapravo žene. Ali one do te mere nisu vidljive kada su u pitanju rukovodeće pozicije. Da li je problem sam u ženama, da li žene beže od odgovornosti, beže od takvog posla, to je već nekakva posebna tema u kojoj u ovom trenutku eto, nećemo da pričamo, ali u svakom slučaju možda mi kao društvo, kao zajednica nekako ne prepoznajemo i hrabrost, ali i svesnost i samouverenost žena da mogu mnoge stvari da rade ravnopravno sa muškarcima. Pa kako ocenjujete generalno položaj žena u medijima u ovom trenutku u Pazaru? Šta je ono zapravo što fali tim ženama da se možda malo ohrabre? Pa možda malo više samosvesnosti. Naravno, mnogo više i hrabrosti. Mislim, da li preti uopšte opasnost sad od nečega, pa su žene eto malo zaštićene u tom smislu? Pa ne opasnost, ali vi ste uvek u situaciji i na terenu, gdje god da odete. Dakle, postoji mnogo nekakvo prilika gdje ste vi bili u prilici da vas i sagovornici malo drugačije gledaju ako ste u pitanju žena, da vas neki funkcioneri drugačije gledaju ako ste vi žena, naročito ako ste žena koja postavlja nezgodna pitanja, koja nešto zapitkuje. Tako da će oni vrlo rado, ukoliko ne žele da daju odgovore na vaše pitanja, da krenu u tom smeru. Dok recimo, kod muškaraca nije takav slučaj. Kod muškarcima neće igrati na tu ulogu. Tako da je možda to
jedan od razloga što nekako žene u tom smislu uvek ispred sebe imaju neke muškarce koji su tu nekako glava i na čelu tih medija i nekako ipak služe kao nekakav odbrambeni mehanizam ukoliko dođe do bilo kakvih neprijatnosti ili eto neprilika. Dobro, evo sad imamo jednu gospođu koja je na čelu tih medija i rekli ste sami da su tri žene tu. Da li to znači da su vrata za muškarce zatvorene? Naravno da ne. Vrata su otvorene i za muškarce koji će naravno da prate naš tempo i da prate naš skoro 24-časovni rad. Dakle, ovo je posao koji nema radno vrijeme, ovo je posao koji nije baš plaćen kako treba, ali eto, iz svega toga dakle, stoji jedan veliki rad, jedan veliki trud i naravno da su dobrodošli i muškarci koji žele da rade sa nama. Ali eto, za početak je to jedan mali ženski kolektiv. Verujem da ćemo se u skorije vrijeme širiti, da će biti tu još nekih novih koleginica, pa i kolega svakako, ali o tom potom, da ne pričamo sad sve. Dobro, nadamo se što sad muškarci imati hrabrosti da upadnu u kolektiv priču. Gde su baš sve žene. Koje su oblasti na koje vi stavljate fokus u Free Media? Pa otprilike to su sva dnevna društveno-politička dešavanja. Dakle, svi oni dnevno-politički događaji, a Novi Pazar ih, hvala Bogu, ima nekako na pretek. Dakle, sve ono što se najvažnije dešava u toku jednog dana, ali se bavimo i nekim sporovoznim temama. Rekla sam već, temama koje možda drugi izbjegavaju, pre svega tu mislim na korupciju, koja nam je trenutno u ovom trenutku recimo jedna od udarnih tema koje radimo. Bavimo se i nekim pričama kao što su recimo ukazivanje na vredne pažnje i važne svakako mlade ljude koji su nekako čuvari kulture i tradicije i koji svakako treba da nam budu ponos, a kojih, ja bih rekla, nema dovoljno u medijima. I eto, ja sam želela da im prosto dam šansu da i oni na neki način postanu vidljivi. Dakle, bavimo se svime time što čini jedan dnevno politički, ali i sporovozni i interesantan taj društveni život Hajde Novog Pazara. Upravo tako se i zove emisija, Čuvari, mladi zapravo mladi čuvari. Mladi kulture i tradicije, da, to je da. Ovaj priča. A druga emisija? Druga emisija koju trenutno radimo se zove Svuda pođi, kući dođi. Ona se takođe bavi nekim mladim ljudima koji su takođe vredni pažnje, a koji su odlučili da se nekako odupru trenutnom trendu sve većeg i sve aktuelnijeg odlaska mladih sa ovih prostora. Pre svega Novog Pazara, ali naravno i Srbije. Dakle, mi smo želeli da čujemo na koji način razmišljaju mladi ljudi koji su ipak odlučili da ovde i osnuju svoje porodice i da provedu ostatak života u Novom Pazaru, dakle čime se vode, na koji način razmišljaju i da možda nekako ukažemo na tu vrlo bolnu temu koja može u jednom trenutku da dovede do toga da svi oni koji su vredni pažnje i koji su vredni i hrabri odu iz ovog kraja, što bi zaista bilo veoma loše da se desi. Ali trebaju nam za emisiju Čuvari kulture i tradicije, tako da dobro, mislim možda će se to vremenom menjati, ali čini mi se da je sada nekako i situacija malo povoljnija nego što je bila. Upravo to, mi kroz tu emisiju, na primjer, i nekako mladim ljudima i ukazujemo na nekakva zanimanja koja su možda interesantna, dajemo im predloge čime bi mogli možda da se bave i tako, eto, to su nekakvi ostali detalji koji su, recimo, deo te emisije. A šta je Amela Bajrović kad nije novinarka? Ja sam uvek novinarka. Ovaj posao zaista traži osobu 24 sata. Dakle, ja sam novinarka i kada sam kući dok spremam ručak, ja sam novinarka i kada sam na godišnjem odmoru, ja sam novinarka i kada sam u pozorištu, na pozorišnoj predstavi. Ja sam novinarka 24 sata. Ja zaista u svemu što me okružuje vidim dobru priču i vidim povod za nekakav dobar tekst, dobru vest za nekakvu dobru emisiju. Dakle, vi ste novinar 24 sata. Ja mislim da to uopšte nije problem kada volite svoj posao. Ni najmanje. I upravo to, negde si ti Leila na početku emisije upravo to rekla, ja mislim da se to prepoznaje i da je to ne samo u novinarstvu, u svakom poslu, prosto nešto što ne može da se sakrije. Naprimjer, ja sam često bila u prilici da mi kolege kažu kao izvini, molim te, pa kao poslala sam tekst koji ni na što ne liči, pa ti kao sad tu imaš puno posla. Ima tu puno posla, ali ja zaista uživam u svemu tome. Tako da
nije ništa problema. Da, ovo je baš lepo čuti. Ovo je baš lepo čuti da neko sa toliko ljubavi govori o tom poslu, verujte mi, to se i vidi. To se i vidi kroz vaš rad. Ja bih zaista možda negde da napomenem što je vrlo važno. Mislim, ovaj posao zaista ne možete da radite ukoliko nemate veliku podršku okruženja. Pre svega porodice, dakle, najbližih ukućana, jer ste vrlo često odsutni od kuće, jer imate mnogo posla koje iziskuje da budete odsutni, tako da bez nekakve velike podrške porodice zaista ovaj posao ne može da se radi na pravi način. Ništa, mi držimo pačeve da to tako i ostane i malo bismo da zagrebemo ispod površine i da nam otkrijete možda šta nas očekuje u nekom narednom periodu, kakvi su planovi i ciljevi za neki dalji razvoj. Pa mi trenutno krećemo u jednu veliku kampanju, zato što mnogo ljudi još uvek ne zna za ovaj portal Free Media, tako da krećemo s jednom velikom kampanjom. Eto da malo upoznamo javnost, čime se bavimo, čime ćemo se baviti, da nekako možda zagolicamo znatiželju svih onih koji žele na kraju krajeva dobru informaciju iz ovog grada. I eto, hajde za početak, nek to bude to. Naravno, bavit ćemo se ove zime, recimo, nekim vrlo interesantnim temama koje se mnogi mediji nisu bavili, da ne otkrivam sve za sada, ali verujem da će biti interesantne priče koje će naići na veliki odjek i na pozitivno razmišljanje i na pozitivan stav svih ljudi koji budu gledali. Rekli ste negde i u više navrata tokom ovog razgovora, na početku, da ste na početku, vi se tako i osjećate kao da krećete od nule, ali opet nekako nije to baš 100% tačno, jer većina nas je stekla veliko poverenje, možda i svi, u vaš rad i u vaše ime. Tako jeste, da... jeste Lejla, u pravu se, ali ako krećete sa nečim što je novo, ipak su svi nekako tu nepoverljivi, bar u onom smislu u kojem će taj medij da ide. Drugo, ja smatram da je način na koji se ljudi informišu otprilike i stvar navike. Dakle, vi steknete veliko poverenje jednog medija i vi prosto imate jedan, dva, tri portala gdje dnevno odete i informišete se šta je to što se dešavalo danas tokom dana u Novom Pazaru ili šta je to što nas očekuje u narednom periodu, šta je to što je važno, i vrlo teško ljudi menjaju navike. Zato kažem, nama prestoji jedna velika kampanja i borba da prosto nekim ljudima promenimo navike i da nas ubace u taj nekakav dnevni deo svog dana i da imaju tu naviku da pročitaju šta je to što smo mi tog dana objavili. Da bismo im olakšali put do toga, gde vas sve mogu naći? Dakle, naša web adresa je freemedia.rs. To je trenutno otprilike lokacija na kojoj u ovom trenutku mogu da pročitaju sve ono čime se mi bavimo. Hvala vam, Amela, na divnom razgovoru. Verujem da ćemo imati još prilike da razgovaramo i da vidimo dokle smo stigli sa Free Media. Vaš, dogovoreno. Hvala i tebi, Lejla, na prilici prosto da pričamo o svemu onome što je aktuelno kod mene. Dragi gledaci, to bi bilo to. Nadam se da ćete brzo sad na freemedia.rs da se upoznate sa sadržajem tog portala. I eto, za nekoliko mjeseci vidjet ćemo kakav uspjeh je upravo dostigla Amela Barević sa kojom smo razgovarali do sada.